Sada smo konstatovali, evo kako smo se utišali svi ovde u studiju. 30 godina postojanja i serija nastupa sa muzičarima iz različitih zemalja. Tako braća Teofilović obeležavaju decenije stvaralaštva. Istražuju kako se srpska etnomuzika uklapa sa drugim tradicionalnim ritmovima. Tako će biti i na Beogradskom Irskom festivalu na kom nastupaju. Ratko i Radiša su moji gosti. Dobar dan. Kako mi lepo ide ova matina sada, muzika i ispod. Uvek ide dobro. Da, uvek ide dobro. Dobrodošli. Meni uvek praznik kada vi dođete i uvek je to nekako ekskluzivno gostovanje, moram priznati. Pa znate što se ne pojavljamo previše u medijima. Pa možda i to na neki način nije namerno osmišljeno, niti smišljeno, nego eto, intuitivno mi po nekoj ličnom osjećaju potrebi pojavljujemo se u medijima. Tako da je ova najava koncerta jeste i najava samog jubileja 30 godina rada. Sad smo rekli 30 godina, pa se nasmeja smo svi, pa nekako je proletelo kao naš. Pa nije, sada gledam ovaj politikin zabavnik, možda ćemo imati 84 godine jednog dana. Znači, ali to je 30 godina rada, ali postojimo mnogo duže, znači preko 25 godina još na to, znači 50 i nešto. Ali staž je i duži, jer smo pevali u horu 7-8 godina, znači 10 godina pre toga, ali mi na neki način ozvaničavamo to kao početak novembra 1993. gde smo napravili prve snimke za televiziju, gde smo se prvi put pojavili javno u emisiji Od srca srcem Radio Televizije Srbije sa legendarnim Žarkom Milanovićem i njegovim orkestrom. I to je bio neki početak na drugačiji način nego što je ovo danas, ali je sve proizišlo iz tog nekog perioda, da kažem, romantizma muzičkog našeg i tog nekog prošlog, kako su ljudi slušali i doživljavaju muziku koju danas mi radimo. E, ali smo sad konstatovali, malo smo se dotakli aktuelnih tema. Vi ste česti gosti kada govorimo o regionu. Naravno, u čitavom svetu, ali sad se nekako fokusiramo na region. Jeste došli iz Slovenije, idete za Hrvatsku. I sad je malo aktualizowana ova priča Pula, zabrana. Izneli ste stav da je malo bez veze to da se uopšte muzika zabranjuje. Pa mislim, potpuno je besmisleno zabranjivati muziku. Imati ljudi koji nešto vole da slušaju, to treba dozvoliti ljudima. Tako je. Nismo mi ljudi koji sudimo. Mi možemo da prosuđujemo šta se nama sviđa. Tako je. A ne možemo mi da odlučujemo nečijem ukusu, nečijim željama. Tako da to uopšte nije... Izlično je zabraniti nešto što nije zabranjeno da se snimi. Znači, kako možeš, zašto si dozvolio nešto da se snimi, kako to dolazi do ljudi? Znači, to je suštinsko pitanje, kako ljudi dolazi do neke muzike koja ih zanima. To ne treba nikada deliti, nikada. Znači, svak ima svoje širine, svoje blizine, svoje opsege, tako da to je baš besmisleno po meni. Da, a ovo što smo sada videli je snimak sa Matijom Dedićem. Da, to je bilo u Banja Luci, što kaže direktor Banjačkog kulturnog centra, svetska premijera, napravili smo jedan divan koncert. Njegova želja je bila da sa Matijom to radimo i Matija isto ima želju. Tako da mislim da ćemo krajem godine na Kolarcu napraviti taj veliki jubilarni koncert gde ćemo doći sa Matijom i napraviti taj koncert još jedan u okviru ove godine. Da, on je dobar šlagvort jer godinama prateći vaš rad i kada se vidimo, kada je to tako taj praznik, onda su se pojavljivali zanimljivi muzičari sa kojima ste vi sarađivali i to su neke bitne, kako bi sa to klinci rekli, kolaboracije, uslovno rečeno, i negde prepoznavanja u senzibilitetu. I tu samo ne govorimo sad i o Miroslavu Tadiću i o Matiji i o ljudima iz našeg regiona, već to prepoznavanje se dešava, zato je muzika univerzalni jezik i sa muzičarima iz čitavog sveta. Da, pa mislim da trebamo spomenuti, smo i prvi saradnici sa naši bili Žoš Grujić iz Renesansa i, nažalost, pre neki dan preminuli Veljko Nikolić Papanik. To su neki drugačiji načini bili. A kasnije, naravno, došlo je to neko naše razmišljanje. Ne bismo to trebali samo da radimo sa autentičnim iskonskim instrumentima, već da trebamo da uvodimo i te, da kažem, po znak navoda, modernije, odnosno savremene. U odnosu na te arhaične muzičke instrumente, to su moderni instrumenti. Pa je tako došao, naravno, Miroslav Tadić, tako je došao Nebojša Živković i marimbista, s kojim će imati u septembru Pančevu, imat ćemo u Čačku sa njim koncert. Onda se tu pojavio Boban Bijelić iz Čačka, Marko Marić na pijanista, da ne nabrajam još koji još... Evo, sad smo Sloveni bili. E, a kakav je ovaj spoj? Sad hoću da vas pitam sa John Meglinom i sa Richardom Boylom iz irskog sastava. Oni sastav zove The Quitman. Da, da. Da.
A to je Hora Nuna koji je pratio celokupnu turneju, celokupne Riverdance-a čuvenog. Oni su putovali po celom svetu i oni su se izdvojili kao solisti iz tog hora. I ono kako smo u nagoveštaju čuli, oni će pevati sve te poznate hitove u njihovim obredama, što će biti jako interesantno. I bit će interesantno što ćemo i jedan deo programa napraviti mi, drugi oni, i ljudi će moći da možda čuju i te neke veze između keltske i naše stare arhaične muzike. Ja, često nam to, zapravo se prvi ima veze. Pa oni svi imaju emocije podjednake, tako da su to neki slojevi o kojima mnogi pričaju, a koji mi treba zvučno i da dokaže. E pa dobro, kad dokazujete to? To dokazujemo 14. marta u Domu omladine. I radujem se što je Dom omladine, jer smo prve koncerte naše najveće u Beogradu napravili baš 3. i 4. novembra 1999. u Beogradu. Dva koncerta su bila. I bili su puni i onako neka baš emotivno i sećanja se vraćaju i radujem se da ćemo biti u tom prostoru koji ima neku posebnu energiju kad su mi pitanje. Kada je promocija albuma Element u pitanju, odnosno kada je sam album, šta možete o tome da nam kažete? Kako su se ređale zapravo sve te numere? Da, album smo izdali za izdavačku kuću Croatia Records, što je i na neki način i odgovor na sva ova pitanja. Pa sad sam htjela da kažem upravo. Znači, imali smo izvanredan prijem u hrvatskoj javnosti. A uvek imate. Uvek imate i uvek su vam dupke pune sale. One jesu možda manje. Su kamerne scene. Kamerne su scene, ali je to ono... Ja neko imam osjećaj kao da ljudi stoje. Da se i to čak dešava, koliko se sećam nekih snimaka koje smo delili. Pa možemo reći da je to prošlo zaista predivno, mogu da kažem. Znači, i da je to se otvorilo sa neke druge stvari za nas i razmišljanje ljudi i upoznavanje ljudi i razmišljanje drugi po pitanju ne samo muzike, nego nekog opšteg, nekog... On vole ljudi da kažu u regionu. Ja volim ipak više kažem, to su prostori bivše Jugoslavije. Koliko nekome to se sviđalo, ne sviđalo, kako je nekome bilo. Mi moramo reći da smo mi uvek imali ta neke generacijske spojeve sa ljudima iz drugih republika i to nas je činilo bliskim i ta neka naša zajednička razmišljanja su bila bliska. Sve što je posle toga desilo, naravno nismo mi krivi, niti možemo da krivimo. To se desilo i mi van toga ne možemo ništa govoriti. Ali mislim da i dan danas srećemo te neke ljude. Ali zato kad dođete u Split bude ovako. Bilo je divno. Znači, na ulici nas ljudi zaustavljaju, što je onako baš dirljivo, da kažem. Bukvalno dirljivo. A kako sad, Teko, vi ste sad zapravo u kontinuitetu i uvek nešto mislim da vraćate u film i sada se zatvore kad u pripremi koncert, ali zapravo vi se čujete, vi vežbate svoj glas, svoje telo također, svoj um, da biste ovako zvučali, ali to sad nekako činite kroz ove mini turneje, mogla bih tako da kažem, i to će biti neka dobra priprema za Beograd. Tako je, to je stvari jedan, odlično si to uvela, to je stvari jedan ritam koji postoji, koji je odličan, mislim da će ovaj koncert u Beogradu biti onako naš prvi a kapela sami na sceni u Beogradu, bez gostiju. I mislim da će ljudi biti poprilično iznenađeni gde smo mi otišli već pevački a kapela. Sigurno sve te turneje, pa samo i gostovanje sad u Sloveniji, gde mi uvek pripremimo i neku slovenačku pesmu i gde ljude oduševimo sa tim pristupom, kako mi to aranžiramo. Ja, kako vas percipiraju Slovenci? Fantastično, sarađivali smo. Slovenci malo hladni, distancirani, ne. Oni govore i da su Švajcarci hladni, ali mi imamo fantastičnu publiku i Švajcarskoj i Nemačkoj. Gde god dođemo, znači svaki čovjek koji otvori svoje srce ima šansu da bude srećan posle tog koncerta. A ako neki način probudimo neku vrlinu koja postoji kod tog čoveka, učinili smo za trenutak možda ovaj svet boljim i svetlijim nego što on trenutno jeste. Tako da, evo, saradnja sa tim Mihajlom Hrusteljom, gitaristom mladim iz Slovenije, tačnije je završio u Rotterdamu jazz gitaru, da i živi. Izvanredan došao je kod nas, vežbali smo Zemunu te 4 dana, u novembru, sad smo otišli kod njega, radili od Dravi, radili na Dravi, kod njeno malo mesto, gde smo radili, pripremali i uradili koncerte u Ljubljani i Velenju. To je bilo fenomenalno. Jedan pripremni mali koncert gostovanje u crkvi u tom malom mestu, gde je bilo 300 ljudi, moram da kažem, da u tom malom mestu od 4.500 ljudi postoje dva sjajna ženska hora i da postoji Big Band Orkestar. To je u stvari razvijanje kulture svesti, da govorimo o civilizacijskom prljanju planete, ali mi moramo da čistimo iznutra kulturom. Tako da je Slovenija iz tog razloga isto čista, jasna i pedantna. Zato što iznutra oni se pripremaju kroz kulturu, kroz takve programe. To malo mesto bilo krcato, bilo je puno. Bilo je Ljubljano, Cankarom domu puno. Znači, to je u stvari onako euforično baš i dirljivo. Ljudi su u suzama. Oni neki, evo, komentar jedne novinarke RTV Ljubljana kaže,
vas treba zaštiti kao svetsku kulturnu baštinu. Ja isto mislim. Kao svetsku baštinu. Kako to zvuči, kako vi to radite, to je, kaže, evo, dirnuli ste kolege ovde potpuno. Zastanem uvek, ili da vas slušam kod kuće, da li vas slušam, mislim, nije važno. Zanimljiva je priča iza Hrustelja koji je Slovenac, ali on je dosta mlađi od nas. Ali on odlično govori naš jezik. On je, da, naučio jezik. Da, nije ono kao nisam imao u školi. On je za nas znao pre 15 godina. I njegova želja kao mladom dečaku je bilo nas upozna. I kaže, ja sad uopšte ne verujem da sam svirao sa vama. Onda je se otvorio potpuno i rekao, ja nikad nisam svirao ovako gitaru. I zaista on je svirao na jedan poseban način. Ja to ne bih poredio ni sa jednim gitaristom koji je bio sa nama. Svi su oni na neki način, ali svaki je svoj. Danas kada govorimo ko je najbolji, ne postoji najbolji ničemu, samo postoje dobri na svoj način, sa svojim izrazom, sa njegovom emocijom. On je baš daleko zaista otišao u tom istraživanju i unutrašnjem sebe, pre svega jer je vrlo neobičan, a i istraživanju te muzike. I veliki ljubitelj srpske i makedonske muzike. I bota, zato kažemo. Znači, mi ćemo sad to sve, što ti sad nisi bio skroman i što mi je mnogo drago, da beogradska publika tog 14. će biti u prilici da čuje gde ste vi to stigli. Da, mnogo vam hvala. Bilo mi je zadovoljstvo, bili smo malo sažeti, ali puni emocije i želim vam sretan put. A sada na ovom mini turneju jedva vas čekamo da nam se vratite u prestonicu i da vas u toj noći slušamo. Mi toliko danas, hvala na pažnji, doviđenje.